Poznato je reality lice Bora Santana potpuno izgubio kontrolu nakon sukoba sa Sandrom Todić. Incident se dogodio uoči proslave Đurđevdan u zadruzi Elita 9. Prema onome što su kamere zabeležile, Bora je burno reagovao jer ga je Sandra probudila, nakon čega je usledila žestoka svađa, prepuna uvreda, psovki i pretnji. Vidno besan, iznerviran, Bora je u naletu besa izgovorio niz uvredljivih reči, optužujući Sandru za ponašanje koje mu smeta još od ranije. Tokom rasprave pominjao je njenu navodnu lažnu trudnoću kao i stvari vezane za organizaciju slave i piće koje se nalazilo u kući. Dosta se ti ovde manglupirala, lažna trudnoća, ti sve sestru bolesnu mamu ću da ti ako ti stigne sveća, ima da je razbijem o glavu i nećeš ni da slaviš. Ne možeš ti moj viski da uzimaš u dušice. Ti ćeš 20 piva da piješ. Koga ćeš ti da budiš? Nemoj sve da ti izvrnem. Nisam ti ja jedan od onih što si ti kriminalac. Sad ću da ti isp nasred slave i na pečenje. Pa neka gledaju tvoji šta je reality.